Imao sam neviđenu tremu kada sam prvi put zaigrao sa Duletom Savićem. Čovjek koga su najviše mrzeli odbrambeni igrači. Išli smo zajedno kod Kusturice jednu priliku. I gol 1-1! Savić, kakav fenomenalan gol 1-1! Crvena zvezda je ta koja ide dalje. Taj gol Arsenalu je zapravo bio možda izraz njegove najviše tačke karijere. Dušan je donio ogromnu slavu i popularnost, jer je dao veoma lep gol. Činio je nemoguće, moguće. I to je uopšte životni ideal. Želim se crvenu meriju. Da ceo stadion peva Dule Savić. Udon. Vuk. Dule Savić. Poštovani gledaoci, dobro večer, dobrodošli u novo izdanje emisije Između redova uživo. Najnoviji film producenta Olivera Paunovića, Dule Savića u Londonu, Muk, izaziva ogromno interesovanje javnosti širom Srbije. Za nešto više od sat vremena, konkretno u 19:30, u bioskopu Cine Grand u Delta Planetu biće održana premijera i u Nišu. Dakle, nakon Beograda, Novog Sada, film će premijerno biti prikazan i u Nišu. Sve ulaznice su rasprodate, baš kao što je bio slučaj i u Beogradu i u Novom Sadu. I meni je zaista izuzetno zadovoljstvo i čast što će upravo Dule Savić i Oliver Paunović biti gosti večerašnje emisije. Gospodine Saviću, dobroveče, dobrodošli i hvala vam što ste odazvali pozivu da vidite emisiju. Sa nama je naravno i Oliver Paunović, koga uvek zovemo kad god izađe njegov novi film. Izuzetno mi je zadovoljstvo. Oliver, dobroveče. Dobroveče vama i vašem gledalcu. Hvala što ste ovde. Hvala vama. Gospodine Saviću, kakve impresije nosite iz Beograda, iz Novog Sada? Videli smo te snimke. Interesovanje je bilo zaista ogromno. Pa da, bilo je interesovanje veliko. Bilo je, što bi se reklo, nekog finog sveta u MTS dvorani u Beogradu, nekadašnji dom sindikata. Je bilo 1000 ljudi i ono što je najinteresantnije, telefon mi zvoni svaki čas i malo pre, javljaju se prijatelji, javljaju se neki ljudi koji su gledali, svi nose jedan utisak koji je po meni najvažniji, a to je da su emotivno doživjeli taj film, da su izašli veseli, raspoloženi i otišli kući, što je po meni najvažnije, pogotovo danas u ovom vremenu u kojem je sve manje radosti, sve manje osmeha, sve manje lepih reći o ljudima, o nekom i drugom, sve manje zahvalnosti, da neko izađe da zove i da kaže hvala ti za ono lepo večer. Neki su i plakali. Kaže, otišli smo kući sa osmehom na licu i pričali o lepim stvarima, nekom lepom vremenu, nekad i događajima i podsjetili se kako je to bilo lepo tada. I za mene je to najvažnije. Naravno, film je mogao da se radi iz drugih uglova i tako dalje, ali sve je pitanje da li bi bilo te emocije da se drugačije radilo i najvažnije je da je publika zadovoljna, jer za nju je i razvoj. To sam htjela da vas pitam. Kakvi su komentari? Pa evo, rekao sam vam da su komentari te vrste. Emotivni, dobro. Da, i ono što je bitno je kad imate tako lepu emociju i raspoloženje, važno je da to ostane zapisano kao dokument, jedna vrsta dokumenta, pa recimo za 20-30 godina neko će opet to da pogleda, pa će upoznati vreme, ne ovo samo danas, u kojem mi živimo već mnogo više ono kad sam ja igrao fudbal i vidjet će koje u to vreme sve, koji su asovi igrali, kako su ljudi razmišljali o njima, o derbiju Zvezda Partizan, o druženju, odnosno odnosu između fudbalera Crvene Zvezde i Partizana koji su bili
I bili smo rivali na terenu, ali smo bili drugari i prijatelji van terena. A nismo se štedeli na terenu, ni najmanje. Tako da, eto, to su neke stvari koje su važne, da ostanu zabeležene, da ih ljudi zapamte i da prenose na neke generacije koje dolaze. Valjda će ih malo to interesovati i možda uradimo što kaže Oliver, možda će biti i nas, nikad se ne zna. Dobro. A koliko ste vi učestvovali u samom scenariju? Pa u scenariju ne toliko koliko savetima i nekim... Branka ipak nije neko koji je iz futbala, tako da sam tu morao da je pomognem oko detalja nekih, oko događaja, oko ljudi. Tako da, eto, imali smo novu saradnju, to je važno i sa Oliverom i sa Brankom. I šteta što nemamo više materijala iz tog vremena. Ne možemo da radimo s onim što ne postoji. Ali postoje razgovori, postoje priče aktera koje nas vraćaju. U to vreme malo da uključimo maštu pa da zamislimo kako je to izgledalo, pogotovo kad imamo neke druge snimke koji mogu da nam pomognu u tome. Ali bilo je to neko vreme romantičnog fudbala koji je bio na neki način veličanstven. Smo bili u Evropi, naše prvenstvo tada Jugoslavije je bilo među pet najjačih u Evropi. I ja mislim da to retko ko zna od ovih mladih danas, jer druge su države, drugi je futbal, a tada su Engleska, Nemačka, Italija, Španija i Jugoslavija imali najjače lige. I to je ono što je nama za ponos koji smo u to vreme igrali i stvorili prvenstvo i kvalitet da bude među pet najjačih. Da. I sada pitanje za Olivera Paunovića, kako to da je žena reditelj i scenarista? Malo neobičajno, je li tako? I partizanovac. I pritom partizanovac, da. Vrlo interesantno. Da. Pa ja na neki način kad sam pravio taj neki dogovor sa Duletom, pošto je moja ideja bila da se napravi film o Duletu Saviću i onda smo sedeli na Zlatiboru, pričali o tome kako bi to sve izgledalo. Ja sam imao predlog s obzirom da sarađujem sa više reditelja koji to rade, ali Branka jeste iz Beograda i onda je to presudilo na neki način zbog toga što Branka bi bila bliže Duletu i onda bi mogla sa njim i da radi ozbiljnije na filmu i da ako treba nešto se menja, da se dode, da se oduzima. Tako da smo napravili varijantu da ipak to bude Branka Bešević-Gajić, koja po meni je reditelj koji ima zapažene uspehe. Ona je 2014. imala jedan fenomenalan projekat, to je film Lauš o Žarku Lauševiću. Nakon toga imala još nekoliko dobrih filmova. Sada smo uzeli ovaj film o Duletu Saviću koji je stvarno odrađen kako treba. Ja kažem, Branka jeste pisala scenario i bila je reditelj tog filma, ali na filmu jeste mnogo pomogao Dule, jer ipak Dule je neko ko je iz fudbala i neko ko najbolje zna i najbolje može da preseče šta treba da ide, šta ne treba da ide. A otkud uopšte ideja upravo za ovaj film? Ja sam dugo razmišljao ko bi mogao nekako da, pošto radim profesionalno, se bavim dokumentarnim filmovima. I u Srbiji gledati dokumentarac je malo onako... Nije interesantno. Ljudi kažu, ok, to su dokumentarni filmovi, uglavnom mi volimo igrane filmove. Ja sam razmišljao kako na neki način da podstaknem ljude da počnu da razmišljaju, jer ipak u dokumentarnim filmovima jeste istina o jednom čoveku i moralo je da bude to neko zvučno ime. Dule Savić je legenda, Exiu legenda, ne samo legenda Srbije, nego Exiu legenda. Dule Savić je jedini... Osim Tita, mogu slobodno da se kaže, korišćeno je njegovo ime i pevali su ljudi Dule Savić. Također, Dule Savić je ostao, kako ja to volim da kažem, politički aktivan svih ovih godina, nije političar. Ima ga u medijima, pojavljuje se znači, u emisijama, ima ga u novinama. Ipak je javna ličnost i to je kod mene na neki način presudilo. A ono što je najbitnije jeste to da je Dule Savić jedan od najvećih igrača Crvene zvezde. I ja sam znao da će Dule Savić sa ovom pričom u dokumentarnom filmu da napravi bum. Evo, ispostavilo se da to jeste tako. I mislim da ovom pričom mi na neki način budimo neke nove generacije koje će početi sve totalno drugačije da gledaju i da vide da ipak nije postojalo nikakvo rivalstvo između... Jeste, bili su rivali na terenu, ali nije postojao nikakav problem posle na ulici. Znači, bili su najbolji drugari. I kako je sve to možda izgledalo pre tačno 45 godina?
jer je film negde baziran upravo na tom legendarnom golu, je li tako, koji ste vi postigli u 87. minutu, je li tako? Tako, 87. i 8. Pa brzo je prošlo vreme. Tek 45 godina. Tek 45, a bilo je juče. Da. Pa taj gol i ta utakmica, taj gol posebno, kako vreme protiče, sve više dobija na vrednosti. I u stvari... Dokaz da su čuda moguće, je li da? Pa da, ali shvatamo tek sad sa protokom vremena da neki događaji tek kada postanu uspomene dobiju pravu vrednost. Ranije taj gol je bio kao, evo juče, samo što sam ga dao, pa sad to je on je još bio živ. Malte ne fizički, međutim vreme prolazi i priča o njemu se širi i dalje i sad on je postao deo kolektivnog pamćenja, ne samo navijača Crvene zvezde, već cele Srbije. I ušao nekako u moj genetski kod, u ovaj DNK, što kaže, ja mislim da će sledeći put kad bude vadio ličnu kartu da napišu mesto rođenja Ubi Hajberi. I nekako, to je, što bi se rekao, plebiscitarno bilo odlučeno među navijačima da je to najvažniji gol za mene, jedan od najlepših, najvažnijih za Crvenu zvezdu i moja lična karta. I ja nemam ništa protiv toga, bilo je i drugih lepih golova, jako lepih i važnih, pogotovo u toj sezoni protiv West Bromwicha i protiv Herte i Dinamo iz Berlina, ali ovaj je ostao onako zabeležen kao da. Ima nešto u tome i nije slučajno tu gde jeste. Tako da ja nemam ništa protiv da to ostane tako. A je li moguće da ste vi sanjali takav rezultat? Negde sam pročitala vašu intervju u kojem vi kažete da ste vi sanjali da imate tu sposobnost da vi možete da predvidite zapravo tok, odnosno rezultat utakmice. Pa da ne pomisle ljudi pogrešno da sam ja neki prorok ili mađioničar, ne znam šta. Ali imate neki osjećaj da će biti dobar rezultat. Da, da, velika ljubav prema fudbalu i želja za pobjedom, koncentracija pred velike utakmice posebno je nešto što stvara u vama ono vašem nesvesnom, podsvesnom razne događaje. Ja sam tu noć kroz neke simbole koje su se pojavili u snu, u stvari složio kockice da će to tako biti. To nije prvi put, to mi se dešavalo i Pižan je to najbolje znao, jer smo delili sobu zajedno i ja sam uvijek ujutru govorio, a on je prvo kad se probudi ujutru pre te velike utakmice gledao na mene i ovako očima bi pitao šta će biti. Ja sam mu rekao, bit će 1-1. Naravno nisam... Prognozirali ste rezultat? Pa ne, nisam prognozirao, znao sam. I rekao sam, bit će 1-1, daći gol na kraju. Ali ne tako kao što se desilo, nego kroz neke simbole, druge imam tu neke svoje šifre. I tako je bilo. I ne samo tad, bilo je više tih velikih utakmica. Vrlo interesantno, da. Znači baš onako intuitivno, tačno. Da, da. A kažete mi, kakav je tu bio osjećaj? Približava se kraj utakmice, znate da vam je potrebno 1-1, je li tako, jer je u tom trenutku 1-0, je li tako? Već je ono kraj. Obično se misli za nas laike, jel tako? Kad se završava utakmica, igrači polako gube nadu, jer još 2-3 minuta do kraja, jel tako? Šta onda, ništa, jel tako? Pa ne, razmišljamo mi na taj način da gledamo na sat, koliko ima do kraja i šta ćemo sad i kako će. Ne, igramo da uradimo ono što je potrebno, ono što je najbolje za nas i tako dalje, ne gledajući na vreme, a znamo, svesni smo koliko ima otprilike da se približava utakmica kraju. Međutim, cijela ekipa je verovala. Igrali smo, to je jedna dobra utakmica bila. I to se desilo, ali svi me pitaju pa šta si to osjećao tog momenta, pa kako si se osjećao, pa šta si razmišljao. Ma razmišljao sam da sačuvam rezultat kada je sudija svirao nastavak, kada smo krenuli iz centra. Ne razmišljaš ni o golu, ni o čemu, samo da sačuvaš 1-1 da ideš dalje. Tako da, kad me pitao imaš li taj osjećaj sad, nemam. Ja znam da je taj gol bio, vidim snimak, setim se kako je to sve, ali nemam... Nije bilo dovoljno vremena za radost. Ma nema vremena za kakvu radost, 5 sekundi i 10 dok se ne nastavi utakmica. Tako da nemam taj osjećaj što se kaže u stomaku da ja sad to živim, taj trenutak, ne mogu da vratim to. Ja vratim kroz vizualno, kroz snimak. Ali tu emociju to ne može da se vrati. Ali čekajte, 3 minuta iza toga kada se utakmica završila, tada ste mogli da se radujete. Pa dobro, naravno, radovali se i jesmo, ali to je prošlo, to ne postoji više. Samo imamo sećanje na radost, ta emocija je nestala.
tako, to je prirodno. Da, da, vi sada, ja vas pitam, vaš najsrećniji trenutak u životu koji je bio, vi ćete mi reći kako se sad to, jel osjećate to? Ali ne možete ponovno da osjetite to isto, jasno. Sećam se, ali ne gori ništa u stomaku i duši u srcu. Tako i sa tima, pogotovo što igrate u velikom takmičenju protiv sjajne ekipe i borite se da sačuvate rezultat, da se plasirate u sledeće kolo. Nema vremena ni za drugo razmišljanje, ni za emociju, ni radovanje. Jer to jeste problem mnoge ekipe, kad postignu gol pa se raduju istog minuta prime ovaj gol. Samo zato što su se opustili i prepustili radovanju, a ne koncentraciji za nastavak utakmice i odbranu rezultata. A mi smo te sezone bili vrlo, vrlo ozbiljni i uspešni u tome, tako da bilo je manje radovanja, više uspeha. Da. I imajući u vidu da se film zove Dule Savića u Londonu muk, koliko dugo je trajao taj muk, ta tišina nakon tog vašeg postignutog gola? Ono što znam, što sam čuo na terenu, bila je tišina. Koliko je trajala. Koliko gledalaca je bilo? Pa mislim da je bilo oko 45, bio je pun stadion. U to vreme je bio kapacitet između 40, mislim 45.000. Bilo je prepuno. I Englezi su začutali. Molim? Začutali su. Da, da, pa Arsenal je te sezone bio favorit da osvoji taj kup UEFA. I nisu mogli da sanjaju ni oni, ni cela engleska javnost da mogu da ne pobede na Highbury i da se ne kvalifikuju. I pritom da ih jedna zvezda, prema kojoj su oni imali poštovanje, zvezda je veliko imao engleskog futbala, eliminisala je 5 godina pre toga Liverpool šampiona Engleske u kupu šampiona i to pobedila obu puta i u Beogradu i Liverpoolu i oni su vrlo dobro znali koja je zvezda. Međutim, Arsenal je zaista bio jak te sezone i svi su očekivali da osvoje kup UEFA. Mi smo se pojavili, prvo smo bili bolji od njih i drugo i pobedili i to je za njih bio, tog trenutka im je bilo jasno da su ispali. I stvarno je bila tišina, dalje ona trajala 5 sekundi, 10 sekundi, to Bog sveti zna, ali otišli su tako razočarani sa stadiona, a mi naravno veseli. Kako je Jugoslavija reagovala? Pa kažu da u Srbiji, u Beogradu, u svim krajima one Jugoslavije gde su živeli Srbi, da je bila ludnica, što bi rekao Mladen Delić. Što je logično i mi smo tada bili jedini klub iz Jugoslavije koji je ostao u evropskom takmičenju i u proleće. Tako da cijela zima je prošla od decembra 6. do 7. marta, kad smo igrali sa West Bromwichem, 3 meseca se samo pričalo o Zvezdi, kad je reč o sportu, kako će sad sa drugim engleskim klubom koji je tada također bio jak. Jer u toj sezoni mi smo igrali sa klubovima koji su u momentu kad smo igrali utakmice bili na prva 3 mesta u svojim prvenstvima. U Engleskoj je Arsenal bio drugi, valjda ovaj prvi ili drugi, treći, tako je nešto bilo. U Španiji Hihon je bio treći kad smo igrali sa njima. Dinamo Berlin je bio šampion istočne Nemačke. Hertha i Borussia Mönchengladbach, Nemci već, oni su bili slabiji, 4., 9. i tako. U Nemačkoj, i to su se bili najjači klubovi. A mi smo došli sa izmenjenom ekipom, odmlađenom i tako dalje. I uspeli da ih eliminišemo i to sve na kraju utakmice, što je bio dokaz da smo mi bili jako spremni fizički. Prvi put jedna ekipa iz Jugoslavije pobeđivala velike klubove iz Nemačke, Španije, Engleske pred kraj utakmice, znači da je bila fizički spremna, ne kao nekada kad smo padali u poslednjih 20 minuta. I to je bila posebna vrednost i još jedna važna činjenica da ljudi koji ne znaju to, Zvezda je te godine bila najgledanija na domaćem terenu, imala je najveći prosek prodatih ulaznica u 6 kola koliko smo igrali, prosek je bio oko 75-80 hiljada prodatih ulaznica. To je nezamislivo danas. I to je isto za ponos i tada smo, ja mislim, premašili budžet planiran za tu godinu 3-4 puta. Tad se i onaj krov izgradio i kupovali su stanove zaposlene od tog novca, jer se živelo od prodati karata, nije bilo, malo su pomagali drugi. Znači, morao si da igraš dobro, da imaš rezultate, da budeš atraktivan, da bi publika došla na stadion. I to se tako te godine i desilo, ne samo te. Da li možete da napravite poređenje u atmosferi uopšte u klubu, onda i sada, recimo? Koje su to negde najvažnije razlike? Zvezda je uvek imala dobru atmosferu i u teškim trenucima, a bilo i takvih, naravno.
ali teško je porediti vremena. Veliki rat, to je 45 godina, drugi su uslovi života, druga infrastruktura, kada je reč o klubu i radu. Da li se ranije Srčanije igrao za klub? Pa, znate šta, bilo je više naših. Naše dece koja su... Nas je, recimo, u Zvezdi u tom momentu bilo 6-7 standardnih protivaca poniklih u omladinskoj školi. I drugo stadion je primao 100.000. Znate, drugačije se i navijalo, drugačije su igrači ponašali, drugačije javnost živela, sve to. Pisalo se afirmativno, s ljubavlju prema fudbalu, prema klubu, prema igračima. Bilo i kritike, naravno. To je jako dobro što je bilo i kritike, ali je bila dobronamerna i stručna. Danas se traže senzacije, izmišljaju se gluposti, samo da se prodaju novine, napravi emisija. To utiče na igrače. Sad, znate, kad imate od 16 igrača prvih u klubu, bar 10-12 iz omladinske škole koji su odrasli sa Zvezdom, Zvezdina deca koje znaju šta je klub, koje znaju šta je javnost zvezdaška, šta su navijači, šta je život sa klubom, to je velika prednost jer osjećate i onu travu, osjećate vazduh na Marakani, to znate kolika je odgovornost nositi Zvezdin dres. Ovim na danas, nažalost, posebno stranci imaju sve jedno čiji dres nosi, oni su, što bi se reklo, kao vojsci plaćajući. Da, došli su da... Pošteno oni rade svoj posao, ali nema te emocije koje može da ima Zvezdino dete. I to je ta razlika, ali ne možemo mi to nikome da zamerimo. To je prosto tako. To je tendencija u svetu. I ja sam bio stranac negdje i volao sam taj klub i igrao pošteno i sve, ali nisam nikad mogao taj odnos da imam kao što sam imao u Zvezdi. To je neuporedivo. I to je ta razlika. Ima ih milion još, ali po meni... Nekako, nisu oni manje pošteni danas u tom odnosu, ali drugačije je kad ti sa ogromnom količinom ljubavi i svešću o tome da kome pripadaš, a pripadaš Zvezdi i šta znači za onog navijača tamo kad izgubiš, kad promašiš loptu, kad promašiš gol, kad promašiš rezultat, sve živo ispromašuješ, koliko i taj navijač pati i ti i cela javnost i ne daj Bože izgubiš derbi s Partizanom ili nešto, 6 mjeseci ne spavaš do nove utakmice da bi pobedio. Ljudi danas koji igraju od utakmice do utakmice, profesionalci, nemaju svest, recimo, derbi. Kako će neko koji je stranac da zna što znači derbi? Njemu je to velika utakmica, ali ne može, što je logično, da ima emociju koju smo mi imali, koju smo kao klinci sanjali o derbiju kao najvažnije stvari na svetu. I to nije zamerka na njihov račun, kao što ja nisam mogao da znam derbi gde se igrao Lilu, Lil Lans. To je regionalni derbi, veliki. Velika utakmica za nas, ali ja ne mogu da živim taj derbi kao oni. Živim profesionalno, hoću da pobedimo i pobeđujem smo. Ali ovo je ludnica, kad se pobedi, ti ne možeš da razumeš što baš pobedili smo, radujemo se, što baš toliko. Ali oni znaju. E, kao što i mi znamo, kad se pobedi Partizan, šta je to ovi, kažu pa srećni smo, ali šta vam je, što se toliko radujete. Ne znaju drugu dimenziju, onu dublju i veću te pobede. Tako da ima razlika, ali dobro. Jeste, drugačije su vremena. Pravimo pauzu, gledamo reklame, pa ćemo onda nastaviti. Reklame. Dobrodošli nazad, pratite emisiju Između redova. Dule Savić, legenda srpskog fudbala, je gost Belami televizije. Oliver Paunović, producent iz Niša. Provereni producent, realizator brojnih dokumentarnih filmova. Otvaramo i brojeve telefona za vaša pitanja, sugestije, komentare. Imamo zaista izuzetnog gosta u večerašnjoj emisiji. I pre nego što gospodin Savić ponovo dobije reč, interesuju me sagovornici u ovom filmu Olivere. Zaista videli smo i poznata imena u onom traileru na početku. Pa to su svi oni pravi prijatelji, drugari Duleta Savića, ljudi koji zapravo imaju potpuno pravo da pričaju o Duletu Saviću, jer su proveli s njim dosta vremena i neki od detinjstva kao njegov rođeni brat blizanac, Dragan Savić. Mnogi ne znaju da Dule ima rođenog brata blizanca i to je jedna fenomenalna priča iz filma. Tu je naravno Emir Kusturica, Peca Popović, Džaja, Pižon, tu je Bijeković iz Partizana, znači mnoge ličnosti koji zapravo stvarno najbolje opisuju život i delo Duleta Savića, ali neko ko nas vodi kroz ceo film i ko najbolje prikazuje svoj život jeste sam Dule Savić i zato je dokumentarac onakav kakav jeste. Mnogo znači kad osoba može o sebi da kaže ono što je uradila i zapravo seća se svih tih detalja i naravno to potkrepi nekim
znači video snimkom ili slikom, to je onda stvarno prava priča dokumentarca. Koliko dugo je trajalo snimanje filma, da pomenemo snimatelje, montažere? Pa preko godinu i nešto dana. Ono što je bitno, Branka Bešević-Gajić, kao što smo rekli, je reditelj. Montažu filma je radio Bobi Rajković, snimatelj ili direktor fotografije Nikša Katanić iz Beograda. Eto, napravili smo neku ekipu Nišlija i Beograđana. Ja sam ponosan što je Dule izabrao produkcijsku kuću iz Niša da napravi film o njemu. Iako je imao ponude mnogih drugih produkcijskih kuća, mi smo se dogovorili i eto, napravili taj dogovor da ovaj film zapravo bude neki pečat svega onoga što je on radio. A ja, kako sa njim pričam na tu temu, sve više i više vidimo da je film edukativnog karaktera za buduće pokolenje. Da. Na premijeri u Beogradu pojavile su se najznačajnije ličnosti iz sveta sporta, je li tako? Pa i sveta sporta, i sveta kulture, i sveta politike, svi poštovaoci lika i dela Duleta Savića. Naravno, to su pre svega bili njegovi gosti koji su došli da ga podrže, od, ne znam, Matije Bećkovića, Branislava Lečića, ja strah me nekog da ne zaboravim, Džaja je bio iz fudbala, Pižon, znači stvarno puno poznatih. Patrijarh srpski je bio, to je stvarno, znači Dule je stvarno veliko ime i prezime i to su pokazali njegovi gosti. Yes, imamo Gado se, hvala, dobro veče. Dobro veče. Poštovanje, izvolite. Pozdrav za vas, gospođice Tršice. Hvala. Pozdrav za vaše gosta, specijalno za gospodina Savića. Hvala. Mogu da pohvalim ovu inicijativu koja je fenomenalna po našem sportu, pogotovo fudbalerima. I reći ću samo to. Onomad je na našoj jednoj televiziji u Nišu bio prikaz filmova kad je Radnički pobedio Inter sa 4-1 u Nišu. Zatim sam nedavno gledao emisiju o Darku Pančevu na kanalu SOS. Evo sada i vi imate ovu emisiju. Ništa lepše, zaista ništa lepše ne može da se vidi. I žao mi je, stvarno mi je žao što recimo ove inserte iz ovih filmova, iz razgovora, ne mogu da vide današnji treneri i ja mislim da i dalje imamo talente, ali nemamo trenere. Recimo, Dejan Stanković, zajedno sa Terzićem je upropastio Crvenu zvezdu i upropastio je taktiku. On za 4 godine nije mogao da nađe taktiku kojom bi Zvezda igrala. I dobro je što je otišao, ali bi trebalo da sa njim ode i Terzić, ako hoćemo nešto. A još jednom pozdrav i za vas, za ovakvu emisiju i naročito za vaše goste. Hvala vam lepo. Da. Gospodine Saviću, kako komentarište ovo što je rekao naš gledalac? Rekao je da film može biti krajnje edukativnog karaktera, naročito za trenere i tako dalje. Kako treba raditi sa ekipom, između ostalog, ili tako, Olivere? Ja ne znam da li je on gledao film. Pa svako može iz ovog filma... Izrazio malo kritiku na račun sadašnjeg rukovodstva Crvene zvezde i tako dalje, da su ona vremena bila odlična vremena, gdje se tačno znao... Pa dobro, to su, rekao sam, druga vremena, drugačije se živjelo, drugačije je država bila, klubovi su imali drugi status, to su bile, kako bih rekao, država nekadašnja je osnovala sve klubove u toj državi i pomagala na svoj način. Tako da s te strane je bilo lakše rukovoditi, a bilo je uvek teško. Ali lakše kad znate da jedan deo države stoji iza vas. Sada ste prinuđeni da se sami snalazite. Drugo, ono vreme kad sam ja igrao, pa Džajina generacija pre toga i malo posle nas, mi nismo mogli da idemo u inostranstvo pre 28. godine života. I klubovima je bilo lakše da zadrže najbolje, najtalentovanije igrače. Nisu imali problem da zadrže. Takav je propis bio. I mi smo igrali 10 godina u klubu. A danas vi morate se boriti prvo da preživite. Prihode nemate jer imate ligu od klubova koji su samo iz Srbije. Nemate ni Dinamo, ni Hajduk, ni Sarajevo, ni Železničar, ni Velež da vam dolazi niko od ovih klubova. Da bi se napunili stadion i kasu. Tako da danas je teško voditi klubove i primorani smo svi da nažalost prodajemo mlade igrače na početku karijere, talentovane za koje strani klubovi izdvoje novac koji nama znači, njima je sitnica, jer tako se obezbede da dobiju talentovan igrač od koga će verovatno napraviti asa koji bi za 3-4 godine koštao 10% skuplje.
Oni imaju svoju kalkulaciju, znaju oni kome će tog igrača dati ako ne prođe, ne uspe. A teško je za mladi igrač u Evropi da uspe. Jako teško. Jako teško i to je šteta. A klubovi su prinuđeni da popune budžet da bi preživjeli. I svi traže uspeh. A svi traže od Zvezde, recimo, da bude prvak države, da osvoji kup i da igra u Evropi. A sa kojim budžetom, sa kojim igračima i tako da nije to, sve to lepo imati kritiku i vidjeti, ali ja kažem, gospod, umite vi neki klub da vodite pa da vidite kako izgleda kad dođu računi za vodu, za struju, za telefon, za grejanje, za plate, za igrače, za održavanje terena i sve ostalo, to baš nije lako. Ne bih volio da budem u koži ljudi koji to radi jer nisu vremena kao što su nekada bila. Dobro, da čujemo naredno mišljenje. Hao, dobroveče. Da li se čujemo? Čujemo se, izvolite, u programu ste. Poštovanje, izvolite. Hvala. Ja bih samo jedno nešto. Sve to u redu, pa i vaš gost i sve to. I sve to mi pričamo i o sportu i jeste to treba da budi sve to. I ovo. Ali ja ne razumem nevezano za ovo, ja znam, možemo i da me pratine se, imamo. Toliko pazi. Prezentiramo te futbolere, neke umetnike i ovo ono, koji imaju stvarno mnogo para. A nije bitno, zdraviš, kako ti izrazili, imamo. Ali nikako da napravite emisiju, pazi koliko nas bednih ovde živi. Ja hoću samo da kažem nešto, ako nije problem. Pixi, koji je iz Niša, koji je iz Pati Poljane, da tu Pati Poljanu nije uradio ni jedan jedini, ništa nije uložio. A mi ga stavimo i o njemu će možda da napravimo film, je li tako? Dobro, hvala lepo, da. Vi znate da je ova emisija otvorena za sve vaše komentare, za mišljenja i ona je popularna i jako gledana upravo zbog toga što je otvorena za sve vas. Možete svakako da iznesete vaše mišljenje. E sad ima i oni koji smatraju da treba i da Pixi zaslužuje da se napravi film o njemu. Mišljenja su podeljena zaista, tako da vidjet ćemo šta će biti u nekom narednom periodu. Za sada nema najava da će film biti snimljen o njemu, a vidjet ćemo u svakom slučaju. I što se tiče uopšte fudbalske igre i tako dalje, različite su mišljenja, podeljena su mišljenja. E sad, gospodine Saviću, samo sam htjela da vas pitam, evo da se nadovežem na onog prethodnog gledalca. Negde su dakle, očekivanja prevelika, kao što ste i vi rekli, od navijača i uvijek se otvori ono pitanje u smislu da su srpski fudbaleri jako dobri u stranim klubovima, da postižu golove, jako dobre rezultate, ali kada se igra za reprezentaciju, onda tu kao da nema dovoljno volje i požrtvovanja. Kako vi komentarišete upravo takve komentare? Sam samo ovom gledalcu da kažem da, pošto vidim da on nema pojma kako se pravi film, najvažnije treba toga, a Pixi zaslužuje ne film, nego da bude baš pravi film, treba da i on bude slobodan za to, da bude na raspolaganju. A to nije da se uradi u dva dana. Treba to vremena i uskladiti njegovo slobodno vreme, njihove obaveze, ljudi iz ekipe i to. Samo je bilo mnogo lakše, ja sam u penziji, imam slobodno vreme pa sam mogao da nađem vremena. Pixi je čovjek koji ima sada obaveza, mnogo i premnogo, tako da i putuje stalno na relaciji, ne znam, Pariz, Beograd, gleda igrače, naše obilazi. Nije to baš tako lako kao gospodin i misli, a upravo je da treba... Dobro, čuli smo mi zemlje, uvek ima polemike oko svih ličnosti. Oni još bolje, pošto su i oni iz Niš, oni znaju još bolje da sa Pixijem treba napraviti film i sigurno se da će napraviti, ali nije to tako lako. Elema, na vaše pitanje ću reći ovo. Tačno je da mi imamo i jako talento, a ne jako dobro igrači, uglavnom svi igraju u inostranstvu. Tačno je da i Hrvati imaju isto igrače koji su uglavnom u inostranstvu i imaju bolje rezultate od nas, iako ne mislim da imaju bolje igrače. Međutim, verovatno, odnosno sigurno da profil njihovih igrača je takav da se lakše ukomponuju u ekipu. Možda su naši igrači odlični, ali možda nije lako ih ukomponovati jer, znate, 11 Maradona je nikakav tim. A svaki Maradona pojedinačno je veliki Maradona. Tako da, moguće da ima i toga da vi ste imali velike igrače od kojih niste mogli da napravite tam dva igrača zajedno.
da ih sad ne nabrajamo, bilo ih puno. I čim se razvoja jedan ode u drugi, jedan klub drugi u drugi, oni opet su sjajni. Ali kad su zajedno, što bi rekli, nisu komplementarni, ne idu jedan uz drugog. Možda to kod nas, kako bi se rekao, ta kohezija, ta energija zajednička nedostaje. Možda neki profil, pa da, ali možda i drugačiji profil igrača treba. Ovo je veliki igrač jedan, recimo XY, ali za to mesto na kojem on igra treba drugačiji profil igrača da bi podigao druge, da bi bili bolji, da bi tim bio bolji. Znači, timska igra je najvažnija, jel tako? Pa, kolektivan sport i tu morate pronaći 11 igrača koji funkcionišu kao jedan. I Pixi sasvim sigurno ima težak zadatak, napravio dve dobre stvari velike, a to je odlazak na svetsko prvenstvo, evo sad na evropsko, posle 24 godine, ja mislim. Nije mu bilo lako, nije ni nama koji volimo fudbal, navijamo za Srbiju, nije bilo lako da gledamo, mučili su se dosta i to u lošoj grupi koje je trebalo da se prošetamo, a upravo to i protiv slabijih od nas pa nismo bili jer nema te kohezije, da ovo bilo i problema, povrede i tako dalje. Ali možda se pojavi neko koji je možda slabiji od nekog velikog igrača, ali bolje na tom mjestu funkcioniše, pa možda probudi tim da budemo bolje. Da li to znači da je uloga trenera veoma, veoma važna, da upravo trener učini u psihološkom smislu nešto? I u psihološkom i u stručno-tehničkom, da proceni ko sa kim može. Ko sa kim može, to je najvažnije. A to nisu samo dva igrača, to je 11. I kad jedan šraf, za taj i cijela mašina škripi. Tako da, ja verujem da možemo da dođemo do dobrog tima, da ćemo uspjeti da dođemo do dobrog rezultata. Nemamo laku grupu, naprotiv. Ali ja volim kad nemamo velika očekivanja pa iznenadimo. Nego kao kad smo išli u Katar, a igramo su igrali u polufinale, pa nismo prošli ni grupu. Tako da je oprez uvek dobar i ne možemo da razočaramo, možemo samo prijatno da iznenadimo. To je jedna deviza koja je simpatična i volio bi da to bude ovoga puta. Halo, dobro veče. Halo, dobro veče, gospođe Dušice. Dobro veče, izvolite. Kažem da su moja deca nosila, ono kao klinci, nosili su dres Duleta Savića. Ja sam htio da pozdravim velikog čoveka, fudbalera i Srbina, pre svega. Znači, drago mi je što ga vidim ovako i što se eto neko setio da ga kroz film prikažeš onako kakav on u stvari jeste. Tako dobro vam želim. Hvala, hvala lepo. Evo, pozdrav za vas, gospodine Saviću, od naše gledateljke. Evo, gledamo upravo kadrove sa današnjeg prijema kod predsjednika Skupštine grada Niša, gospodine Bobana Đunića, je li tako? Tako je, danas je Boban Đunić primio gospodina Duleta Savića i mene. Trebalo je to da bude sa nama i rediteljka, međutim ona će malo kasnije stići na premijeri filma. Tom prilikom su porazgovarali malo o fudbalu. Pa Boban je ranije bio malo u fudbalu i čak i njegov pokojni otac, pa su malo pričali na temu fudbala. Uručio je poklon, naravno niški poklon, sliku Konstantina Duletu, tako da eto, malo su porazgovarali, pričali malo i o radničkom, pošto to Dule i dalje aktivan sportski radnik. Tako da, eto, malo smo iskoristili priliku da porazgovaramo i sa zvaničnicima grada Niša, jer danas je taj dan kada Dule ima tu premijeru, pa je lepo da iskoristimo. Sve karte su rasprodate. Da, rasprodate su sve karte. Ovaj film, ovaj dokumentarac koji nakon svih ovih premijera Beograd, Novi Sad, Niš, nastavlja dalje da živi time što će biti bioskopske projekcije i to je super kad jedan dokumentarac dođe do tog nivoa da se prikazuje i dalje u toku repertoara programa, znači bioskopskih projekcija. Jasno. Da kažemo gledalcima, gospodin Savić, da vaši unuci također igraju fudbal, je li da? Treniraju fudbal vaši unuci, je li tako? Pa, jure loptu. Niste nešto oduševljeni? Ne, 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 ma jesam, kako ne, jure loptu, jedno što me nervira što je unuka Adriana i ona juri, ja sam protiv. A zašto, zašto ste protiv? Pa neka igra odbojku, to je ženski sport, šta će da igra futbol. Ali važno je da svi jure loptu, sem Lene, Uraša, Uraša, ona se baš nešto, malo trenira, ona je počela sad odbojku, valjda je pod utiskom mojih priča da je za devojčica odbojka, ne futbol, ona je počela sa drugaricama da ide na neke treninge baš u posljednjih mjesec dana. A ovi svi jure loptu po kući, a najnormalnije četvoro ih je, pa sestra vidi braća jure loptu po kući, onda juri ona sa njima, pa ova mala Anika koja ima dve godine, koji mjesec,
i ona onako mala bitla tamo između njih. Neka je to lepo. Jasno, ali pretpostavljam vašem sinu Vujadinu da su vaši savjeti bili veoma dragoceni, je li tako? Pa znate šta, ja mislim da je on više davao meni savjet, jer mislim da više zna od mene današnje generacije. Šalim se, pa pričali smo, ali nekako on je imao sam svoj put, on je rano otišao napolje, isto što meni je žao što u početku, ali srećom vratio se u Zvezdu i odigrao dve sjajne sezone i bio kapitan i vodio tu ekipu i do Lige šampiona i do grupe i osvojio dve titule. Tako da ja sam njega, što bi se reklo, iz najboljih namera prepustio se sam Bori upravo da bi mu skinuo taj teret slave oca i on se, što je najvažnije, s tim izborio. Pobedio su one kritičare koji su misli da ja trčim umjesto njega, da ja dajem golove umjesto njega i sve ostalo. Razgovarali smo, davao sam mu savete, poneki bi prihvatio, poneki ne bi, više ne bi nego vi. I kažem, imao je svoj put i dobro je da je tako. Svako od nas bira svoj put i nosi svoj krst na leđima, tako da sad je ušao u trenerske vode, uplivao i bitno je da voli čovjek to što radi. To je najvažnije. Ako ne volite i ne uživate ono što radite, nemoj ništa da radite. A on ovo voli i uživa i neka mu, nek mu je sa srećom. Jasno. I samo da pomenemo gledocima, možda ne znaju, ali svi znaju čuvenu emisiju Dok anđeli spavaju, koju radi vaša supruga. Da, Marina to radi već koliko 30. godina. Sad je na Sputniku, to je YouTube kanal. Ugasili su Sputnik i Russia Today ovi pre dve godine, jel? Ovi fini ljudi sa zapada. I Sputnik je napravio Marini Kusturic i direktor Ljubinki Milinčić poseban kanal, tako da Marinu mogu da gledaju dok anđeli spavaju. To je zaista jedna kultna emisija, to hoću da kažem. I dalje imate dobre emisije. Tako da smo svi nešto angažovani u pokretu, u akciji. Interesantno je, najvažnije. Jeste. I samo da pomenemo još jednom gledocima, karata nažalost više nema, sve su rasprodate za večerašnju premijeru od 19:30, ali film će se i dalje prikazivati, je li tako? Tako je, nakon večerašnje premijere u Nišu, u sva tri bioskopa, Vilingrad, Cinegrand i Cineplex, bit će projekcija filma o Duletu Saviću. U programu će, naravno, ljudi moći da vide. I svuda u Srbiji, znači cela Srbija, narednih 7 do 10 dana prikazivat će projekciju filma Dule Savića o Londonu Muk. Odlično. Mnogo vam hvala na gostovanju u Češnjoj emisiji. Vama želim puno uspeha u vašem daljem radu i hvala što ste bili gost Belemi televizije. Hvala još jednom. Hvala vama, poštovani gledaoci. Pratili ste mi se između redova. Ostanite i dalje uz program Belemi televizije. Prijetno.